Poljoprivredna apoteka Agrofarm Trade pored u Topoli, postoji još tri seoske mesne zajednice. Kakav je tamo program i kako ide prodaj? Znate kako, pošto su to, da kažem, četiri različita rejona opštine Topola, nije isto što se radi ovde i što se radi, na primjer, u Šatonju. U Šatonju uglavnom okruženi su voćarski kraj, gde je Blaznava, Vinča, Plaskovac, Plaskovac je malo dalje, ali dobro, to je taj deo, gde je uglavnom zastupljeno voćarstvo. Što znači da ovih dana su aktualno upravo oni tretmane koje sam pomenuo, znači bakarno prskanje i prskanje mineralnim uljima i dosta generalno je zastupljenije gore sve što se tiče voćarstva. Manje poljoprivreda, manje ratarstvo, generalno u Trešnjevici i taj deo tu je više zastupljeno ratarstvo, a ovam ova sela što sam naveo, voćarstvo 95% su voćari. Što se tiče same Topole, ovo je faktički to sve. Sve tri u jedan, što bi rekli, ovde se dešava sve, i voćarstvo i ratarstvo i generalno sve što je potrebno za kompletnu neku delatnost u poljoprivrednu, ovde se dešava u Topoli. Naprimjer, na Talincima je najzastupljenije ratarstvo i u Belosavcima, može se reći, Belosavci i na Talinci imaju sličan taj neki program, gde je uglavnom zastupljeno ratarstvo, manje voćarstvo, mada zadnje godine se dešava i to da dosta je podignuto novih zasada voća u tim krajima koje sam sad napomenuo, gde je manje bilo ranije zastupljeno, tako da kroz par godina će to opet doći, nivelisat će se negde na pola-pola, recimo, ne baš pola-pola, recimo 70% ratarstva i 30% voćarstva bavit će se ovaj deo Natalinci Belosavci, gde se nalaze naše apoteke. U Šatonji će biti zastupeno voćarstvo još dugo vremena, a ovde u centru, da kažemo, u samoj Topoli, biće zastupljeno sve. Da li ste zadovoljni prodajom? Pa slušajte, sad ovaj mesec februara uskoro privodimo kraju. S obzirom na poskupljenja, izuzetno smo zadovoljni prodajom. Jednostavno, bez obzira koliko cena išla gore, narod mora da seje, mora da baci đubre, mora da prska kulture iz razloga što to rade već decenijama i ne mogu se sad preorientisati neku drugu delatnost, jer poljoprivrednik je poljoprivrednik. Dosta ljudi radi u firmi nekoj privatno i kući radi poljoprivredu. Mnogi sad trenutno odustaju od te solucije da rade uzajemno i poljoprivredu, pridržavaju se samo tog posla gde su zapošljeni, ali nekako neka navika i neka tradicija nalaže i pokazuje se u ovom februaru koji se već privodi kraju, da narod i dalje nastavlja da radi i da kupuje, i kao što je bilo i ranije, samo što eto sad nekako u nekoj većoj koji čini ta mineralna đubriva idu, verovatno iz razloga zbog toga što se narod plaši da je moguća nestašica kasnije đubriva, što nije isključivo zbog situacije u Evropi i svega što se dešava, evo baš od jutra s ovih informacija novih, ne znamo šta će nas sačekati, pa iz nekog straha narod kupuje dosta u ovom periodu, kao što su prve godine kada je krenula korona, svi se ponovo vratili poljoprivredi i bila je izuzetna godina u agraru, izuzetna u smislu prodaje konkretno u našoj branši, e tako nekako sada otprilike se ista situacija ponavlja nakon dve ili tri već godine koliko ova situacija traje.